19. poglavlje. Voćni kolač. 170 g putera, 170 g mekog smeđeg šećera, 3 jajeta umućena, 170 g običnog brašna, prstohvat soli, 1 kašičica mlevenih mešanih začina po želji, 340 g mešanog suvog grožđa, ribizli i belog grožđa, 60 g seckane mešane kore, kora jednog limuna, 1 do 2 supene kašike džema od kajsija, 1 jaje umućeno za premazivanje. Kupi pastu od badema u prodavnici. Možda da je napraviš i sama, ali mi nismo ludi. Gnječi je jedan minut dok ne postane glatka i savitljiva. Uvalja je u krug od 18 cm u prečniku. Prethodno zagrej rednu na 140 stepeni, oznaka za gas 1. Na ulji i obloži plek za kolače od 18 cm. Za kolač umuti zajedno puter i šećer dok smesa ne postane bleda i penasa. Postepeno umuti i jaje dok se sve dobro ne sjedini, a zatim proseji u to i brašno, soj i mešane začine, malo po malo. Konačno dodaje mešano sušeno voće, oguli i narendaj limunovu koru i umešaju smesu. Stavi polovinu smese u pripremljen plek za kolače. Izravnaj površinu i prekrij krugovima od paste od badema. Dodaj ostatak mešavine i izravnaj površinu, ostavljajući blago udubljenje u sredini da bi kolač mogao da naraste. Peci u prethodno zagrejenoj revni sat i 45 minuta. Proveri tako što ćeš ubosti čačkalicu u sredinu. Ako izađe čista, gotovo je. Čim je pečeno, izvadi iz revne i ostavi na rešetku da se ohladi. Od ozgo nanesi još jedan sloj paste od badema. Stanje mu se pogoršalo. Prošla putala je sestra, ali Isi je to već znala. Nije bilo pisama ni recepata. Nedeljama. U redu, rekla je, iako nije bilo. Prokletstvo. Nije bilo pravedno. Deda je živao tako dugo, bio joj je sve. I svakako je zaslužio da je vidi srećnu. Soba je bila tiha, sa jednim ili dva aparata koji su otkucavali u uglu. Deda Joe je još oslabio, ostao je samo tanak sloj kože bez dlaka preko kostura. Ostin je želeo da dođe naravno. Jedne duge noći kad su ispijali vino, razmenjivali iskustva i beskrajno dugo razgovarali, ispričao joj je o majci i ocu i sudaru koji mu je okončao lenj, lagodan studentski život i pretvorio ga u staratelja jednog nadmenog četvorogodišnjaka, beskrajno dragog, ali zbog koga je morao da obuče košulju i kravatu pre nego što je za to bio sasvim spreman. Nije mogla tada da mu kaže. Što ga je više poznavala, shvatala je. Što ga je više? Pa još mu neće reći reč na lj. Nije uopšte bilo umesno. Ali pored njega su svi ostali muškarci koji ikad poznavala postali mali i beznačajni. Svi. I kad je bila sigurna, želela da to izgovori da vikne na svetu. Ali ne dok doće vreme. A sad više nije bila sigurna ni da ima vremena. Deda, prošaputala je. Deda, ja sam Izabel. Ništa. Imam kolač. Zašuškala je omotačen. Ovaj put je napravila njegov omiljeni, ne svoj. Tvrd, ravan, voćni kolač koji mu je pravila majka, pre mnogo, mnogo godina kad je bio mali. Zagrlila ga i razgovarala s njim, prepričavala mu sve divne vesti. Ali nije odgovarao na njen glas, ni na njen dodir, pa ni na kretanje. Disao je činilo se, ali jedva. Kivi je uhvatila Isi za ruku. Mislim da neće dugo, rekla je. Želela sam. Ovo će zvučati glupo, ali toliko sam želela da upoznam mog dečka. Izjavila Isi. Mislim da bi mu se dopao. Sestra se nasmela. Smešno mi je što to kažeš, objasnila je. Ali ja sam želela da upoznam mog momka i njega bi prihvatio. Kakav je? Pitala Isi. Pa snažan i dobar i nije ničiji otirač i ne trpi nikakva sranja i tako je zabavan i potpuno je zgodan. I ja jednostavno neverovatan. I svaki put kad pozove i vidim njegovo ime na telefonu, pomislim da ću se upiškiti u gaće koliko sam uzbuđena. Ispričala je. O, izvini, izvini, ovo uopšte nisi htela da čuješ. Ne, nije tako, rekla Isi. Konačno u mom životu upoznala sam nekoga prema kome se osjećam isto tako. Dve žene su se nasmešile jedna drugoj. Isplatilo se čekanje, zar ne? Pitala je Kivi. Isi se ugrizla za usnu. O, da, odgovorila je. Sestra je pogledala dedu Joa. Sigurna sam da zna. Nemoj mu reći da je moj mesar. Moj bankarski savjetnik, rekla Isi, još gore. To jeste gore, potvrdila je sestra, zatim se udaljila kad joj se oglasio pejđer. Isi je čupkala cveće koje je donela i sela je ne znajući šta da radi. Odjednom su se odškrinula vrata. Podigla je pogled. Ugledala je ženu istovremeno neverovatno poznatu i gotovo nepoznatu. Imala je dugu sedu kosu koja bi možda izgledala čudno, ali je zbog nje ličila na Johnny Mitchell i nosila je dugo grtač. Lice je bilo spokojno, ali Isi je primetila duboke bore, linije koje su govorile o suncu i dugim teškim danima. Ali to lice je bilo i ljubazno takođe. Mama, izustila je tako tiho kao da je uzdahnula. Sedeli su zajedno, njih troje, gotovo ništa ne govoreći
Iako je majka držala dedinu ruku i govorila mu kako ga je uvek volela i kako je žao, Aisi je majci rekla kako iskreno nema zbog čega da žali. Sve je na kraju ispalo dobro. I njih dve, majka i ćerka, bile su sigurne da su osetile stisak Joelovih ruku. Isi je osjećala kako je se grlo steže svaki put kad je morala da čeka mučno dugo na sledeći udah. Šta je ovo? Tiho je upitala majka i podigla torbu sa pljosnatim kolačem običnog izgleda. Zavukla je nos u nju. O, Isi, rekla je, ovo mi je baka pekla kad sam bila mala. Mirisala je upravo ovako. Tačno tako, deda ih je obožavao, jeo ih je na tone, bili su mu omiljeni. Isi je to već znala. Nije znala da zna i majka. O, Bože, ovo me vraća u prošlost. Majka se rasplakala i suze su je se slivale niz izboreno lice. Krenula je napred, sela na krevet, zatim otvorila torbu. Stavila mu je preko nosa da udahne pikantan miris. Isi je negde pročitala da kad nestanu svi osjećaj, miris ostaje. Neposredna veza sa središtem svesti, sa emocijama, detinjstvom i uspomenama. Ali šta je još od deda ostalo? Obe žene su čule kako je duboko hrapavo udahnuo. A onda odjednom, uplašivši ih, oči su mu se otvorile slabe i vodenaste sa koprenom preko zenica. Ponovo je udahnuo kad je namirisao kolač. I opet dublje, kao da pokušava da udahne samu srž. Zatim je trepnuo nekoliko puta i pokušao, ali nije uspeo da se usredsredi. Onda su mu se oči odjednom usmerile napred i zagledao se u nešto što Isi nije mogla da vidi. Ovde je, izgovorio je nežnim dečjim glasom punim čuđenja. Došla je. Onda se blago osmehnuo i opet zažmurio i znale su da je otišao.